Ono što nas očekuje u narednim minutima jeste naš gost ranog jutra, gospođa Mirela Pudar. Mirela, dobro jutro. Vi ste bili nedavno u Trebinju i sad komentarišemo pre nego što je počelo ovo zvanično druženje pred TV kamerama, kako ste to, eto, lepo izveli, da spojite lepo i korisno, da se tamo nečim bavite, a da sa druge strane izbegnete sve ove vrućine i te vrele dane koji su bili u Beogradu. Dobro jutro još jednom i kako nam je u Trebinju bilo? Dobro jutro i vama i dobro jutro svim vašim gledalcima. Sigurno ih ima mnogo jer čini mi se da se svi nešto rano ustajemo s obzirom na vrućine i koristimo neke lepe trenutke da uživamo i da saznamo nešto i verujem i da sada ima mnogo njih koji gledaju. Evo, ja mogu da vam prenesem neke male utiske iz Trebinja. Trebinje je naravno sada prepuno turista koji dolaze ne samo iz regije, nego zaista veliki broj je i oni koji je došli iz inostranstva, tako da je stvarno jedna lepa priča. Mnogo studenata koji studiraju u Beogradu i Novom Sadu su došli svojim kućama. Ta neka njihova letnja, kulturno ljeto, kako oni kažu, je već počelo. Tako da jako lepo i eto, možda lepa preporuka svim Beograđanima ukoliko ne znaju gde će da provede neki svoj produženi vikend ili, ili svoj godišnji odmor. Eto, lepa preporuka da dođu u Hercegovini. Zaista je Hercegovina jedna predivna regija i ne samo Trebinje, nego tu je u blizini je i neki drugi mali gradovi koji su kulturom jako obogaćeni i imaju tu neku svoju razuđenost i jako lepo doći i evo, lepa preporuka da posete Hercegovinu, recimo. Trebinje je po meni onako vrlo čudno i zanimljivo iz prostog razloga što miriše na more, a mora nema nijotkud tu, miriše na masline i bogato je kulturu. Tamo imamo i crkvu koja je Hercegovačka Gračanica, imamo i mnoge muzeje i dosta kulturnih sadržaja. Sačuvao je tu autentičnost. Grad sam po sebi, tako da je prosto kao jedna postavka izložbe sam grad. Da, kažu da je Trebinje još u staroj Jugoslaviji bio jedan od najčistijih gradova. Tako da je on, da kažem, u tom nekom ekološkom smislu očuvao tu svoju autentičnost. I verovatno i to je jedan od razloga. Mnogo je zelenila, veoma je čisto, imate domaću kuhinju, imate srdačnost i otvorenost Trebinjaca koji nekako, čini mi se, najviše ostavljaju utisak, barem moji prijatelji koji dođu, ono šta ih je najviše dojmilo, ta srdačnost i otvornost i želja da budu onako predivni domaćini i vama su na raspolaganju 24 sata. I sigurno je sve to u tom smislu negde presudno da se svi oni koji jednom dođu u taj divni Dučićev grad, da se ponovo vraćaju. A sa druge strane, kao što ste pomenuli, zaista jeste. Znači, mi imamo brojne manastire još iz doba Nemanjića, iz 12. veka i imamo Tvrdoš, Gračanica, dakle, Hercegovačka Gračanica, tako da su to sve neka mesta koje su predivne za posetiti. Imate i dobru gastronomiju, mislim, Trebinje je poznato po divnim restoranima, po domaćoj kuhinji, tu je blizina mora, tu je blizina nekih drugih gradova, tako da stvarno u jednom malom prostoru možete mnogo toga da vidite i kao što kažete, možete da se sakrijete od vrućine, a onda i da dođete, da odete do Dubrovnika, recimo, koji je tu jako blizu, da se malo okupate. Ali u svakom slučaju, mi vralinama mislim da nam svima negdje mnogo više prija da osjetimo taj miris soli, a da ipak ne budemo baš direktno izloženi moru, tako da je Trebinje zasigurno dobro rešenje za to. Pomenuli ste Hercegovačku Gračanicu. Hajde da kažemo o čemu je ona autentična. Da, veoma neobično mesto, dakle, mislim da je od kada je ona izgrađena da je negde Trebinje i privuklo pažnju i u regiji i u svetu i tamo se je i sahranjen Dučić, to je u stvari bila njegova velika želja da se iz Amerike njegovi ostaci prebace i prenesu u Hercegovačku Gračanicu i ona je zaista jedno mesto koje je negde svetli. Predivan je osjećaj u noći kada iz grada vidite tu svetlost koja sija sa Dučićeve Gračanice i to je stvarno mesto okupljanja i brojni dešavanja i evo uskoro baš na Hercegovačkoj Gračanici ima predivno mesto, jedna mala arena u kojoj će biti baš dani muzike, eto, muzičar iz čitavog sveta doći će i
i to će biti jedan predivan festival klasične muzike. Jedno zaista mesto koje svakako je lepo posetiti. Ono ima i neku svoju lepotu i tu duhovnost i sve ono što je negde Dučić doneo sa sobom. Tu jednu posebnu, da kažem, energiju i ta sećanja na njegovo Milo Trebinje uvek je nekako, znamo, i kroz njegovu literaturu bilo prisutno. Tako da stvarno je jedno lepo mesto koje sija nad gradom i stvarno je predivno u tim i posetiti ga i nekako, da kažem, nakloniti se velikom Dučiću. Ta hercegovačka Gračanica ima u sebi i određene cigle, kamenje, stub iz kosovske Gračanice i ona je po tome važna i uvek kad god smo bili u Trebinju, o tome se govori i kustosi i gradski vodiči nas obavezno odvedu tamo na to mesto i pokažu nam tačno i šta je od tih ornamenata doneto sa Kosova i utkano tu, kako bi se povezale dve Gračanice, kosovska i hercegovačka. Kada smo već pomenuli Jovana Dučića, stoji određeni muzej u kojem se nalazi neke njegove stvari. Hajde da malo približimo i to našim gledalcima. Muzej Hercegovine zasigurno je mesto u kome se nalaze zaostavština Jovana Dučića, ali to nije samo muzej, nego veliki deo njegovih knjiga koje on doneo, poslao Trebinju, nalaze se i u Narodnoj biblioteci, tako da na više, da kažem, tih mesta kulture nalaze se njegova dela. Naravno, u muzeju je stalna postavka i to je jako lepo videti zato što postoje Dučićevi dani koji u kojima je jedna lepa prilika, tada se vrata muzeja otvaraju i onda publika može da vidi celokupnu zaostavštinu koja je to jedna vrlo ozbiljna zbirka koja negde, da kažem, bila je izložena i brojnim gradovima u Srbiji. Mislim da je bilo u Kraljevu i još neka mesta, znam da je muzej jako aktivan po pitanju te regionalne saradnje. Tako da je to jedna lepa prilika da se vidi zapravo koliko je Dučić želeo da sve to što je imao. I to baš u to vreme je bilo vrlo komplikovano s obzirom da nisu saobraćajne veze bile kao što to danas postoji. Ali eto, on se nekako, zahvaljujući svoje diplomatskim vezama i to što je bio u to vreme, on ipak bio jedan poznati i ugledni diplomata, uspeo je da veći deo svoje zaostavštine donese u grad u kome je rođen i eto, kao njegova poslednja želja i da se prenesu u njegovi da se on vrati negde svom Milom Trebinju i eto, mislim da grad negde čuva, da kažem, i sećanje i sve to negde, čitava ta kultura je zasnovana na promociji velikog pesnika. Jovan Dučić je predmete o kojima sada govorimo prenosio brodom. Neki su iz tog razloga malo i oštećeni, neki su se izgubili, dosta toga je sačuvano. Ali ono što je važno jeste da je ostalo tu i da svako od nas ko dođe u Trebinje može da poseti taj duh starog vremena i da približi Jovana Dučića sebi bar kroz i onaj nameštaj koji je u muzeju, koji je bio njegov lični, i knjige i lične stvari. Ima dosta toga što bismo mogli da preporučimo gledalcima da dođu i vide i dožive u Trebinju. Zanimljiva je i ona gradska pijaca na trgu, koja je potpuno neobičajno mesto, gde vi imate naređene tezge uzduž u samom centru grada, u pešačkoj zoni, što se inače nije viđalo i nije praksa u drugim gradovima. Da, to je neobično. To su ove primorske pijace koje imaju neki svoj senzibilitet. Kažu, kada dođete u jedan grad, prvo otiđite na pijacu i upoznajte njegov narod, upoznajte njegovu kulturu. I mislim da se upravo taj neki prvi kontakt i prvi susret sa Trebinjem upravo dešava na toj divnoj pijaci koja je toliko interesantna da vi imate priliku prvo da se upoznate sa našim kulturama koje su zaista neobične. To je ipak neka mediteranska biljke, povrće, voće koje imate prilike da vidite, onda i srdačnost i divni ljudi koji prodaju i koji onako odmah onako direktno priđu i nekako vi uspevate, odmah nekako čini mi se da imate u tom trenutku, ono, vraćate se nekako sebi, lepo vam je, kao da ste došli u svoj grad. I to je ono zapravo, taj prvi kontakt sa gradom jeste upravo na toj pijaci koja je, da kažem, i u centru grada, ali nalazi se u jednoj, i tu su i platani,
veliki i mali. Tako da je to jedno mesto koje je vrlo interesantno i autentično je upravo kad dođete na pijac, to je kao da ste došli u neko vreme koje nije sadašnje, nego kao da ste doživjeli jedan vremeplov. Upravo tako. I to je ono, mislim, što Trebinci čuvaju i verujem i uprava grada Trebinja upravo radi na tome da sačuva to jezgro, tu autentičnost. Zapravo, to je sve ono što mi nemamo. Svi ljudi koji žive u velikim gradovima, oni imaju i kamen, i staklo, ali kad dođete u neke regije, vi tražite ipak nešto drugo. Tražite ono lično, nešto što svi mi nosimo u sebi, ali eto, nekako način života i taj tempo koji živimo negde nas ponekad udalji. Eto, recimo, kada dođete u Hercegovinu, Trebinje, vi imate upravo tu srdačnost koju vidite na početku na toj njihovoj pijaci, koja je fenomenalna. Pomenuli ste platane, oni se nalaze upravo nedaleko od te pijace, tu se nalazi i kafana koja se zove po njima i hotel. Po čemu su zanimljivi ti platani koji su u centru grada, u centru samog grada? Da, platani su jedno mesto koje je, opet da kažem, to je druga stanica posle te pijace. Znači, prvo imamo kafana koja je negde tu, ali i platani koji su stogodišnjaci i oni čuvaju zapravo autentičnost i, da kažem, toga grada. I tu u blizini nalazi se i spomenik našem velikom Dučiću, a onda se nalazi i spomenik Njegošu, koji je Dučić na čiju inicijativu zapravo izgrađen, i kafana je zaista kultno mesto, ali platani su negde, oni govore o istoriji i govore, mislim da oko 100 platana, ne mogu sada, ali tačno ima brojka i priča o platanima koja je tu negde, tako da svaki prolaznik i posetilac može nešto više da sazna. Jedna od atrakcija je i Anđelkina kapija. Gledalci kada vide seriju i vide tu kapiju, oni je zapamte i sećaju se kako je naša glumica u toj seriji stajala kod te kapije, sećaju se pokojnog Marinka Mažgalja koji je tu čekao i svirao joj, a zapravo ne znaju da iza te kapije nema ništa. Da, uvek se pitam, eto, to je moj utisak, koliko jedan film, dobro, Veliki Šotra jeste napravio tu autentičnost i tog vremena i zaista glumica koja je ponela ulogu, ona je nekako postala deo svih nas i vrlo prisna, pa samim tim i ta mesta gde su snimana zapravo postala su interesantna, ali kapija je stvarno jedno posebno mesto. Ja sam se uvek pitala, čak sam eto imala priliku i da otvorimo vrata da vidimo. Ali eto, hoću da kažem koliko mi želimo da pravimo te naše slike u nama i da asociramo na neko vreme, iako ono fizički ne postoji, ali mi želimo da, evo, kad se slikamo ispred te kapije, mi smo već gledamo seriju, već se vraćamo u to neko vreme. Da, to zaista atrakcija, uvek se nalazi puno ljudi ispred. Jeste. Ja kada sam prolazila, svaki put se neko fotografisao. Evo, ja sam se fotografisao. Da, ali to je ono u nama, tom vizualizacijom, koliko možemo zapravo da vratimo vreme, da vratimo neku lepotu. I zato kažem, jako je dobro da mnogo više saznajemo, da učimo, da čitamo, jer mi uvek možemo da odemo na ta neka mesta, pa eto, i ta kapija je jedna od tih simbola gde je stvarno jedno od najposećenijih mesta tu nikada, znači čak i u rano jutro, u 8 sati vi imate neke turiste koji dođu, prave neke selfije, fotografišu se sa porodicom. Tako da, eto, mislim, jedno od lepih mesta koje je... Ovaj prvi segment posvetit ćemo samo Trebinju, to nam je plan. U drugom ćemo razgovarati o nečemu drugom. Pomenuli ste i manastir Tvrdoš. Hajde da kažemo koliko je on značajan. Da, manastir Tvrdoš jeste jedno mesto koje se nalazi pored Trebinja. To je nekih 15 km od grada i to jeste jedno svetilište i oni stvarno su sada uspeli da otvore vrata i svi posetioci koji dođu mogu zaista da vide brojna mesta koja su interesanta u okviru samog manastira, jer manastir su blizine nalazi rodnog mesta Svetog Vasilija, mesto Mrkonjići, tako da je to jedno od najposećenijih zapravo mesta u gradu. I tu su čuvena, dakle, pored crkve i pored, tu se nalaze zaista i vinarije. Vinogradi, mnogo lepi vinogradi. Možete zaista da uživate i u samom prostoru koje je zaista oduševljeno. Vi kad uđete u taj kompleks manastira, nekako taj osjećaj
je potpuno drugačiji i vi se osjećate nekako, imate potrebu i da upoznate, da saznate i da provedete svaki dan zapravo boravka u Trebinju. Vi imate potrebu da se ponovo vratite Tvrdošu i da osjetite tu duhovnost i taj duh Hercegovine i pravoslavlja i svega što nosi ta regija. Tako da je to zaista jedno mesto koje je svakako najposećenije u, u. I to je u stvari mesto zbog čega se negde i svi dolaze u, tu, u Trebinje, jer nekako to, ta duhovnost koja nam je preko potrebna u ovom vremenu, čini mi se da je to mesto u kome se to zaista osjeća onako svim bićem. U manastiru baš brinu o vinogradima monasi. Tako je. I oni su ti koji prave to vino i vrlo se bave na jedan, hajde da kažemo, odgovoran način cijelim kompleksom oko manastira. Tamo, to je najuredniji deo u kojem sam imala priliku da odem, da budem. I to manastirsko vino je nešto što zaista svako treba da proba. Čuvena su vina Tvrdoška, čak su i do Japana stigla, tako da zaista ceo svet pije vino iz Tvrdoša, a monasi se stvarno potrudili, oni imaju velike vinograde koje to je po posebnim ekološkim standardima. Vi možete čak, svaki posetilac manastira može da kupi, da ponese sa sobom tu svetu vodu, i tako da je to zaista jedno mesto. Ali ja bih volela da pomenemo još jedan manastir u kome monahinje zapravo prave svoja vina. To je Petropavlov manastir koji se nalazi u Petrovom selu pored Trebinja. Tu žive monahinje koje prave, koje obrađuju vinograde i prave svoja vina i maslinovo ulje. Eto, jedno od preporuka možda da se i taj manastir poseti, zaista to su svetinje naše i to je nešto što je jako lepo da vidite na koji način oni to rade, kako žene mogu da preuzmu ulogu muškaraca i zaista da prave ta vina koja su čuvena u Hercegovini. Hercegovačka regija je inače poznata, to su brojne vinarije, eto, to je recimo jedna od sledećih zašto doći u Trebinje, pa eto, možete da probate brojna vina, da odete u vinarije, da degustirate i ne samo vina, nego i te naše specijalitete, tako da, eto, jedna lepa. Koji su specijaliteti autentični za tebi? Ja mislim da ih ima. Ima jako mnogo, da. Da čujem. Da, ima jako mnogo. Dakle, pored vina vi imate i čuvene travarice. To su rakije koje... Ja pitala za hranu. A za hranu smo pričali, ali dobro, mislim... Zašto mi je važna, zašto je važno? Zato što unutar tih travarica nalaze se čuvene hercegovačke trave od pelina i svih ostalih trava koje zaista su lekovite. Pa je Hercegovina i jedan od razloga jeste i taj neki, da kažem, zdravstveni turizam. Zaista je lepo otići i osjetiti zapravo miris smilja, miris masline, miris kadulje, to su sve neke naše, to su sve biljke zapravo koje rastu u brdima i koje su jako lekovite. Tako da je to jedan od razloga zašto je dobro doći u Hercegovinu, jeste i ta lekovitost. A drugo, kao što ste pomenuli, ta naša gastronomija, to je čuveni hercegovački sir koji je nekako, koji se sad proizvodi na više načina. Vi imate tehnologiju, sir se postavlja u meh, u ovčji meh, i onda on se fermentiše neki period više meseci i onda imate priliku da osjetite, eto, to je recimo nešto autentično. Čuveni sir iz ulja. Dosta je ta naša, ta gastronomija negde povezana i sa mediteranskom kulturom. Tako da, eto, nar od voća, znači čuveni je nar. To su zapravo biljke koje su odolele suncu i kamenu i uspele su da prežive zapravo, i zato su autentične. Kao što sam pomenula, te lekovite biljke, one su prepune eteričnih ulja i vrlo su lekovite, dobre za čajeve, za kozmetiku, koja je zaista prisutna. Tako da, eto, mislim, jako mnogo, da kažem, toga se može ponuditi, da bude jedna lepa ponuda za sve one koji dođu. Imamo toliko tema o kojima ćemo sada razgovarati. U vašoj galeriji je trenutno izložba pod nazivom Indigo, ako sam dobro zapamtila. Pripremate se za put u Slovačku, priprema se saradnja između nekoliko gradova u Republici Srpskoj. Hoćemo prvo da krenemo od galerije, odnosno od izložbe koja je trenutno u vašoj galeriji. Pa može da krenemo od početka. Jedna predivna postavka, eto, još
danas je u, može da se vidi u našoj galeriji, to je autorski projekat Miodraga Pantovića, jednog našeg umetnika koji živi na Banovom brdu i eto, nekako je nam učinio tu čast i privilegiju da svoju izložbu napravi u našoj galeriji. Kaže, to je njegova galerija i onda je to nama velika radost kada svi oni žitelji zapravo Banovog brda i čitave Čukarice dožive nešto, sve te institucije koje su zapravo u našim lokalnim zajednicama kao svojom drugom kućom. I to je negde nešto na čemu mi radimo, zapravo da približimo sve te prostore za sve kreativce i između ostalog, dakle, izložba koja je posvećena životu, posvećena je procesu življenja i nestajanja i sve te boje plave, nijanse plave u velikim formatima sa igrom senki. To je Miodrag Pantović uspeo da napravi na svojim slikama koje to u galeriji nekako blešte nekim posebnim koloritom i senzibilitetom, s obzirom da je naš prostor galerijski jako veliki, da je popločan mermerom i onda vi imate presijavanje zapravo umetničkog dela i nekako cela galerija u tim velikim formatima zaista odaje jedan onako predivan utisak i jedan lep povod zapravo za svakog posetioca koji dođe da uživa u toj lepoti vizualne umetnosti koju Miodrag Pantović može da vam pruži. Eto, a u pripremi je naravno i nova izložba. Eto, nekako mi nemamo tu letnju pauzu i to je, da kažem, kod nas je uvek dinamično, uvek se spremaju neke nove priče, neke nove izložbe i evo već smo u pripremi da izlažu tri mlade umetnice kod nas. One su isto različitih, bave se različitim tehnikama slikarstva. Tako da, eto, u narednim letnjim danima uvek će biti jedna lepa prilika da dođu svi posetioci kod nas, da uživaju. A što možemo da očekujemo u toj novoj postavci? U novoj postavci ćemo imati priliku da vidimo tri Ane. Jedna je grafičarka, druga slika klasičnim tehnikama, jedna je vajarka, tako da, eto, imat ćemo i skulpturu, i sliku, i grafiku, i za svako po nešto, eto, u narednih desetak dana. Lepa prilika da se druže, jer mladi su nekako uvek sa nama i svi posetioci koji dođu mogu i da razgovaraju o tome i stvarno jedno lepo druženje u prostoru na Banovom brdu. Vaša galerija je i poznata po tome da se trudi da uvek privuče mlade i da ih spoji sa samom umetnošću, slikarstvom i svime što galerija nudi. Često imate i radionice koje su posvećene i mladima, našoj i najmlađoj populaciji i najstarijoj. Čini mi se da ste imali u jednom periodu da ste spajali radionice najmlađih i najstarijih, ako se ne varam. Da, to su najinteresantne radionice interaktivnog karaktera gde obično pozovemo školarce da se druže malo sa predstavnicima našim. Zapravo mi imamo jako veliki broj udruženja penzionera i onda oni dolaze kod nas, vole da svoj deo, jedan deo, zapravo završili su tu svoju profesionalnu karijeru i posvetili su se pisanju, slikanju i često pravimo te interakcije i zaista ta međugeneracijska saradnja sa decom je veoma korisna za našu decu, jer mnogo njih žive sa mamama i tatama, baki i deke nisu u gradu i onda zapravo subote i nedelje uvek nekako iskoristimo za druženja, jer zaista to je jedno lepo iskustvo i jedna lepa, ono što može i baka i deka da pruži to ljubav i sve to, to je nešto zaista i eto, neki lepi susreti se dešavaju, da, mnogo posvećujemo pažnje mladim ljudima. Poslednjih godina posebno, čak smo imali priliku i da veliki deo njihova stvarala što predstavimo u regiji, posebno to smo u Puli, veliki broj mladih umetnika, njihove skulpture, slike predstavljene su istarskoj publici. Jako nam je važno da oni prave tu svoju regionalnu mrežu. Mladi su jako otvoreni za saradnju i taj trend će biti nastavljen i sa galerijama i muzejima u Republici Srpskoj. Nama je bitno da, pošto
veliki broj umetnika iz Republike Srpske u Beogradu i Novom Sadu studiraju akademiju i eto ta neka među profesionalna saradnja, njihovo umrežavanje, stvaranje neke nove priče, eto to je nešto što je u periodu i vremenu koje je pred nama, kojima ćemo se baviti. Dakle, imat ćemo umetnike koji dolaze iz Republike Srpske, naše, i predstavit ćemo nekoj zemlji sa kojim i galerijama sa kojima Galerija 73 neguje kulturnu saradnju, jer gradovi Republike Srpske, to je jedan kulturni korpus i sve te galerije, muzeji sa nama, sa našim galerijama prave jednu lepu, da kažem, i profesionalnu saradnju, a ono što je najvažnije, to je ta kulturna razmena i spajanje zapravo i pravljanje jedne nove priče kada je ova regija u pitanju. Tako da svakako gradovi Republike Srpske, promocija kulture, promocija umetnosti, književnosti, veliki broj pisaca, često su gosti Galerije 73. Nedavno smo imali jedan veliki pesnički festival, došli su nam u pesnici iz Bijeljine, iz Vornika, iz Banja Luke. To je stvarno ta srdačnost i otvorenost o kojoj smo malo prepričali, koju nam nekako svi oni ponude, to je nešto što ostaje trajno u sećanju i svakako se otvara način da nastavimo i da širimo tu našu priču i kulturu i umetnost u najširem kontekstu. To je zapravo i najvažnije. Tako je. Eto, spomenuli smo malo pre i put u Slovačku. O čemu se tu radi? Šta naši umetnici nose tamo? Možemo to tako da kažemo. Kako se pripremaju za sam put u Slovačku? Šta ih tamo očekuje? Poslednje godine mi imamo jako lepu saradnju sa gradovima u Slovačkoj i kao što i Slovaci su predstavljeni u Galeriji 73 svake godine kroz manifestaciju Dani slovačke kulture i kao što je ta saradnja zasnovana na principu reciprociteta, tako i naši umetnici u organizaciji Galerije 73 imaju priliku da predstavljaju svoje likovno stvaralaštvo u gradovima u Slovačkoj. Ove godine dobili smo poziv iz Kulturnog centra u Banskoj Bistrici. Možda da pojasnimo svim našim gledalcima, jeste da je Banska Bistrica se nalazi u centralnoj zoni regiji i ona je jedan kulturni i politički centar Slovačke. I centar kulturnog života i veliki broj umetnika, slikara, pesnika, pisaca dolaze upravo iz te regije. I ove godine mi smo imali goste iz Banske Bistrice. Eto, sada ćemo i mi biti njihovi gosti, tako da će eto 12. septembra u Kulturnom centru u Banskoj Bistrici biti predstavljeno 30 slikara, odnosno umetničkih dela iz kolekcije Galerije 73. To su svi oni umetnici koji su već imali izložbe u našem prostoru i oni su nam poklonili po jedan rad koji je postao deo zbirke naše galerije i na taj način bit će predstavljeno njihovo likovno stvaralaštvo u prostoru Kulturnog centra u Banskoj Bistrici i zaista to će biti jedan lep susret. Podsjetila bih da smo mi pre 3 godine imali svoje poslednje predstavljanje u Slovačkoj i posle je naišao je COVID i tako, mislim, to je bilo neko vreme gde je prosto bilo neko zatišje, da kažem, i evo sada aktiviramo te naše kulturne veze i posle Bratislave izložba će da prošeta malo i do posle Banske Bistrice da prošeta do Bratislave i tu će imati u jednoj njihovoj galeriji u centralnom delu njihove prestonice. Organizovat ćemo drugu izložbu, tako da će to biti jedno lepo druženje sa Slovacima, jer slovački narod je nama jako blizak i po kulturi, i po senzibilitetu i uvijek je veliko interesovanje njihovo kada mi dođemo u goste. Tako da, eto, verujemo da ćemo se družiti sa njima i to je uvijek jedna lepa prilika da se međusobno i upoznamo i da pravimo tu kulturnu razmenu koja je negde jako važna u ovom vremenu. Pored Slovačke, pored Republike Srpske, sa kojim još zemljama vaša galerija ima saradnju? I šta se planira od nekih projekata u nekom narednom periodu? To spomenuli ste i sami da vas očekuje i dosta posla i tokom leta da vi neprestano radite. Na čemu radite? Šta pripremate na ovo? Da, baviti se kulturnom diplomatijom je jedan vrlo složen proces.
on zahteva ne samo organizaciju unutar same galerije, odnosno institucije koja je organizator čitavog događaja. Vi imate mnogo procedura oko pripreme slika koje treba da se transportuju u neku zemlju ili regiju gde idemo. Dakle, imate i one atakarnete, sve to zahteva određene procedure i tu stvarno treba biti uključen veći broj zaposlenih. Tako da je to jedan složen proces koji se mesecima unapred priprema i onda nekako odvojimo drugi deo godine kada se sve te procedure, kada budu završene, onda napravimo taj deo zbog čega smo zapravo sve to radili. Eto, nama je jesen uvek nekako zadužena za ta putovanja koja su vrlo korisna i oktobar nam je, evo kao što sam pomenula, dakle septembar nam je uglavnom biće fokusiran na Slovačku, a već u oktobru mesecu u Srpskom kulturnom centru koji će biti renoviran, on je sad u fazi rekonstrukcije i evo, pozdravljamo ih i verujem da će to sve biti završeno do jeseni gde nas čeka predstavljanje mladih umetnika. Postoji veliko interesovanje svi njih da i oni pođu sa nama, tako da će to biti jedna vrlo interesantna priča koja nas čeka u oktobru mesecu. I naravno, pitali ste me sa kojim zemljama. Mi obično imamo saradnju sa regijom, nekako to nam je najbliže i kulturom i pokušamo da pravimo taj, kao što je sada vrlo interesantno, Open Balkan, pa eto i da kultura se negde pridruži u celokupnoj priči, da se prepoznamo i da pronađemo šta su to zajednički elementi svih nas, a ima ih jako mnogo, šta je to što nas spaja i na tim razinama negde, činim se, kultura je jako dobra i jako je dobro afirmisati i tu oblast zapravo stvaralaštva. Sa Makedonijom imamo jako lepu saradnju, moram da se zahvalim Muzeju makedonske borbe koji su uvek naši divni domaćini, ambasadi našoj Srbiji u Makedoniji koji su uvek nekako naši domaćini, kada dođemo, oni nas podrže i tako. Volela bi naravno da to budu i neke druge zemlje, ali to je sada, kao što sam rekla, vrlo složen proces i u vremenu koje je pred nama zasigurno ćemo raditi na aktiviranju naših kulturnih veza, posebno sa srpskim kulturnim centrima, jer oni su uvek prostori u kome se promoviše srpska kultura i mislim da smo mi negde ambasadori kulture u toj oblasti i da je jako dobro da eto, radimo na afirmaciji, na povezivanju sa tim centrima u Evropi. Pomenuli ste malo pre i nazvali ste taj neki prosto način delovanja kulturnom diplomatijom. I to je nešto što je meni ovako zainteresovalo me da objasnimo malo našim gledalcima šta znači biti neko ko se bavi kulturnom diplomatijom, koliko su sve ove veze i kontakti sa drugim zemljama značajni za kulturu, zbog čega se to sve umrežava i šta daje na kraju kao rezultat. Da, to je jedan novi trend, zapravo nova terminologija koja je nastala, kulturna diplomatija živi kod nas kroz godine i Srbija je stvarno bila poznata po tome, mislim. I ono što je interesantno jeste da je kultura, ja uvek kažem, preteča svih ostalih vidova komunikacije. Jer mi negde kulturološki, mi vršimo razmenu kroz kulturu, kroz određene sadržaje iz te sfere i nekako relaksiramo te veze između država. To je mnogo je lepše upoznati se kroz to naše kulturne baštine, kroz zaostavštine, a onda svi ostali vidovi komunikacije su mnogo nekako lakši i prepoznatljivi i kroz kulturu zapravo mi negde definišemo i naše zajedničke interese i zašto se mi povezujemo i umrežavamo sa drugima. Tako da je kultura jako korisna u vremenu pred nama. Mi vidimo koliko je Srbija i u toj svojoj diplomatskoj misiji vrlo aktivna poslednjih godina i mislim da i kroz kulturu vrlo intenzivno radi. Eto, mi kao Galerija 73 dajemo jedan mali doprinos u toj regionalnoj kulturnoj saradnji i vrlo smo zainteresovani da budemo, da kažem, aktivni kroz ove regionalne kulturne priče, kroz Otvoreni Balkan, kroz sve te naše saradnje, jer Galerija 73 nju vežu i bivši prostori nekadašnje Jugoslavije. Velika svetska imena su prošla taj prostor. Galerija je poznata kao jedno mesto koje je nastalo
pre 5 decenija. Znači, mi smo jedna stara galerija koja je zaista bila domaćin velikim i poznatim imenima i danas možemo zaista da budemo korisni i našoj zemlji u toj diplomatskoj kulturnoj misiji. I vrlo smo otvoreni za to. Eto, malo pre smo razgovarali o tim radionicama kada je reč o, ja bih se eto sad vratila na to, malo bi možda skrenula sa tema koju smo započeli. Govorili smo o radionicama koje spajaju najmlađe i najstarije. Da li postoje još neke radionice koje priprema galerija, koje naši gledaoci možda mogu da posete? Da, radionice za decu su također jedan segment u toj kulturnoj diplomatiji o kojoj mi pričamo. Deca u stvari najbolje reaguju na kulturu. Oni su rasterećeni i oni deluju shodno svom instinktu i ono što prepoznaju. I ja često pominjem jedan primjer, možda sam pominjala to ranije i na vašoj televiziji, ali s obzirom da je tema ova, mi smo pravili neke male eksperimente sa decom iz različitih regija koji su povezivali umetnička dela koja su bila izlagani u galeriji 73 i u drugim prostorima. Sva deca, bez obzira da li bila iz Slovačke, iz Italije, iz Makedonije, iz svih ovih regija gdje smo mi sarađivali, pokazali su zapravo da na isti način oslikavaju znakove na slikama, da na isti način koriste boje. Dakle, i deca mogu biti mali ambasadori da se povezuju među sobom. I to su te naše priče kako od mali nogu negujemo zapravo tu umetnost i kulturu koja može biti itekako korisna, jer kad ti mali ljudi odrastu, oni će itekako biti otvoreni i spremni da se umrežavaju sa drugim regijama i to je nešto što je također veoma korisno i čemu mi zapravo posvećujemo pažnju, a tu decu negujemo kroz naše kreativne radionice koje se često dešavaju tokom vikenda kada su deca van školskih aktivnosti i njihovi nastavnici su često edukatori na tim radionicama i jako se lepo radi. Evo sad nam je aktuelna otvorena galerija koja je ogranak naš, to je galerija Sanja u Sremčici i veliki broj mališana i u tom predivnom dvorištu oni slikaju, vajaju, prave neke kućice za ptičice jer to je jedna galerija koja se nalazi u Moštaničkoj šumi i jako je lepo i kreativno sa njima raditi, ali itekako galerija naša vodi računa da se od malih nogu taj kreativni duh i stvaralaštvo negde neguje kod dece, kod naših školaraca. Ja ne mogu da ne pitam vezano za možda neki od naših gledaoca ne znaju kada je reč o vašem drugom legatu. O čemu se zapravo radi? To je jedna zanimljiva priča vezana za taj legat. Je li tako? Da. Ako se ne varu. To je priča o galeriji Sanja koja je dobila ime po devojčici koja je nekada davno živela u tom prostoru sa svojim roditeljima. I ona je, nažalost, život se poigrao sa njom i njenom porodicom i oni su uradili sve što je moglo da tu njenu bolest koja je trajala jako dugo, međutim, oni su izgubili bitku zapravo sa tom bolešću, devojčica je preminula i porodica je odlučila da zavešta svoju kuću koja se nalazi u Sremčici, da zavešta gradskoj opštini Čukarica u čijem sistemu se nalazi naša galerija 73. Mi smo imali tu sreću da sam, zahvaljujući podršci našeg opštine, mi smo uspjeli tu kuću da pretvorimo u galerijski prostor. Zahvaljujući podršci i konsultaciji sa profesorima sa Akademije likovnih umetnosti, to jedno privatno zdanje je postala galerija. I njihov legat je i želja zapravo te porodice jeste bila da se nastavi da deca i mladi posećuju taj prostor, da se organizuju brojne kulturne manifestacije i mislim da smo mi negde posljednjih godina ispunili tu njihovu želju da taj prostor živi i da je umetnik prisutan. I to je bila njihova velika želja. Eto, mogli su naravno tu kuću svoju pokloniti i drugim članovima porodice kao nasljeđe. Eto, oni su odlučili da taj prostor živi. On je danas jedan lep legat koji se nalazi u Sremčici i mi danas, eto, kroz tu neku kulturu življenja i stvaralaštva organizujemo brojne koncerte, a nedavno je snimljeni film o zadužbinarstvu u predgrađu autorke Smiljane Popove. Eto, mi smo se potrudili da i taj legat negde zaživi kroz
i filmsku... Jel tu postoji neka stalna postavka same galerije ili se isto menja kao i u galeriji 73? Jedan deo legata posvećen je stalnoj postavci, s obzirom da mi imamo jednu lepu umetničku zbirku i svi posetioci imaju prilike da je vide upravo u Sremčici. Ali jedan deo i otvorena scena u galeriji Sanja kao i prostor same galerije namenjen je umetnicima koji žive u predgrađu. Ima jako mnogo, u tom delu je i kuća čuvenog vajara Otaloga i nekako to je bilo mesto gde su stasavali brojni umetnici. Eto, oni danas imaju priliku često da izlažu svoje skulpture i na otvorenom i u okviru samog prostora, a brojne su dakle i završne izložbe škola na Čukarici, s obzirom da ih mi imamo 17, tako da eto, galerija živi i umetnik je stvarno prisutan kao što je bila želja porodice Pančević-Toholj. Gospođo Mirela, mi bismo s vama mogli da pričamo, čini mi se, jako puno na ovu temu umetnosti i kulture. Da li ima još nešto za sam kraj što možda nismo spomenuli, ali biste voleli da napomenemo našim gledaocima, da kažemo nešto za kraj, kao neku poruku. Može i tako. Pa možemo, evo, Galerija 73 se stvarno trudi da umetnost približi kulturu običnom čoveku i eto, ako postoji način kako da preživite ove teške trenutke, bavite se kulturom, radite na sebi, idite u posete brojnim mestima, jer zaista kroz duhovnost i kulturu spašavamo ovaj svet. Hvala vam puno i hvala vam što ste bili gost ovog dela jutarnjeg programa koji zovemo Rano jutro.